Wow, kakve imate prelepe lutke. Svaka ima tako zanimljivu priču. Obe su se udale, imale su odličnu svadbu i svakoj su se rodila deca. Svaka porodica je kupila stan u divnom kraju. Ups, desio se sudar. Čini se da ove dve porodice nikad neće biti prijatelji. Kakav užas. Znaš šta? Sad ću napraviti garažu za moju lutkarsku porodicu. Evo je, stigla je oprema. Odlično. Dakle, za početak ću okačiti plakate. Ne bre. Da, evo ga. Savršeno. Ovdje će muž moje lutke popravljati auto. Tu će stajati sto i stolica. Stavit ću kompjuter i potreban nam je robot. Da, svi treba da imaju pametnog robota kod kuće. Ovdje ću staviti sto za alate i okačit ću projektore. Lepota. Gotovo. Sada Clyde može da popravi auto. Hajde, uđi prvo. Napravit ćemo ti dobre vatrene crteže. O da, Clyde obožava da crta razne šeme. Ali ne ide mu uvek najbolje. Smeće čisti pametan pomoćnik. Šta je ovo? O ne! Jao, Ken! Tvoj automobil se raspada. To nije u redu. Hitno treba da ga popraviš. Eto, ovdje će stajati alati i ulje. A još ću ovdje okačiti stalak za alate. Tu ću staviti sve gume. Tako je. Čak sam se i umorila. Popit ću kolu. Obožavam je. Ideja. Hajde da smanjimo kolu. Savršeno. Stavit ću je u led da Ken može uvek da se osveži. Da. Sada Ken može da popravi auto. Ovdje ima sve što mu treba. Hajde, samo treba da zameniš točak. To nije teško, valjda. O da, kakav si ti majstor, svaka čast. O ne, deca naših lutaka ne mogu da podele igračku. Pocepali ste je, eto. Sada nemate ni jednu plišanu igračku. Hitno mi treba dostava. Evo je. Detetu moje lutke treba igralište sa trampolinom, ljuljaškama i autićem na daljinsko upravljanje. Da, cool. Hajde, draga. Uživaj, to je sve za tebe. Sad ti ne trebaju nikakve igračke. Da, to je igralište iz snova. Biće ti uvek zabavno. Juhu! I meni je stigla dostava! O da, to je igralište iz mojih snova. Sada dete moje lutke može da se ljulja na ljuljašci i vozi bicikl. Uživaj, draga! To je sve za tebe. Tako ste slatki! Volim vas! Da, hajde još da stavimo tobogane, to je odlična ideja. A tobogane će voditi u zajednički bazen sa peskom. Tamo će naša deca moći da se sprijatelje i igraju zajedno. To je baš dobra ideja. Hajde, vreme je za igru. Idemo, deco! Svidjet će vam se. Divno. Da, to je zaista zabavno. Pažnja, pažnja! Čujete li me? Morate što pre završiti renoviranje. Tako je, svaka čast. A šta to leti? Leptir. Da, došao je kod mene. Tako je lep. Hoće da ukrasim svu sobu leptirima. A šta je ovo? Susan, šta to radiš? Tražim odgovarajući nameštaj za sobu. Sve ni to. Evo ga, našla sam. Ovaj divni šator će odgovarati. Ukrasit ću ga perlama, a tu će stajati tablet. Ovdje ću okačiti odeću, a tu će biti krevet. I treba mi što više lepih jastuka. I naravno slatki pas. Takvo lepo štene. Jo,
jesti, sve u redu. A ja već pravim spavaću sobu za tebe. Tu će biti krevet, jastučići i mačka. A još sam našla savršen tepih. Barbie, pomozi mi da ga raširimo. Savršeno! A zatim ćemo napraviti ugao sa garderobom i obućom. A tu ćemo staviti kućicu za lutke. Cool! A ovdje neka bude bazen sa lopticama. A ovdje sto za kreativnost. Hajde da nacrtamo nešto i okačimo to u sobi. Da, a ovdje možeš meriti svoju visinu. Hajde mala. Tvoja soba je potpuno spremna. Tako je lepa. Prava dečja soba. Ovdje ima sve što ti treba i što tako voliš. Uživaj, malena. Laku noć. To je tako dirljivo. A sada ja. Ovdje treba staviti televizor. Da. A tu će stajati kutija sa igračkama. Ovdje ću staviti sto sa ogledalom i šminkom. A tu će biti giroskuter. Da, ispala odlična soba za odmor i zabavu. Pogledaj, Mila. Jel ti se sviđa? Vidim da si zadovoljna. Trudila sam se da uradim sve što voliš. Ovo je njena prva noć u novoj sobi. Slatko. A šta to leti? Ovo je soba za mojih Barbie i Kena. Hajde, hvala. O da, ona je savršena. Tu ću staviti police i poređati knjige i časopise. Tu će biti tepih i krevet. I treba mnogo jastučića. Super. A na zidove ću okačiti porodične slike. Sada moje Barbie može da zaliva cveće u sobi. A ovdje mogu da odmaraju zajedno sa Kenom. Kako slatko, vi ste baš lep par. A još nam treba frižider jer će ovdje biti kuhinja. Super! Ovdje moja porodica može doručkovati, ručati i večerati zajedno kao prava porodica. Wow! Našla sam savršen nameštaj. Da, tu će biti spavaća soba. Okačit ću lepe zavese. Tu će biti krevet, sto, a ovdje zona za obroke. Još nam treba 100 stolice, televizor i mnogo slatkiša. Kako lepo. Sviđa mi se svaki detalj. Sada moja porodica može da se odmara u ovoj dnevnoj sobi. Dok mama i ćerka jedu, Clyde može da igra svoje omiljene igrice. I svi su srećni. Da, drago mi je da se svima dopalo. Uživajte. Volim vas. Šta? Žurka na krovu? Sviđa mi se ta ideja. Ne brini, Susan. Zajedno ćemo ukrasiti krov za žurke. Treba puno dekoracija i lampica. Izgleda super. A tu će biti scena za muzičare. Stavit ćemo instrumente i napravit ćemo zonu za roštilj. Da, a tu će moći da se sedi pored vatre. I stavit ćemo još neke stvari za zabavu. Gotovo. Sada možemo sve pozvati na žurku. Bela, tako si mi pomogla, hvala. Da, mi smo odličan tim. Naše porodice su se sprijateljile. To je tako lepo. Slažem se. Odlično smo odradili. Svaka nam čast. Baci 5. Ćao! Wow, svaka kuća izgleda prelepo. Sviđa mi se i roze i ljubičasta. A šta vi mislite? Čija kuća vam se najviše dopada? Napišite u komentarima. Kakva užasna kuća! Ova je već bolja, više mi se sviđa. Da, a tebi, Lutko? Cool, i njoj se sviđa. To je super. Ko ste vi? Ne, pustite me! Stanite! Šta je to bilo? Gospođice Molly, možete da uđete? Hvala, Tede.
Ovo je moja omiljena lutka brac. A ovo je njena nova prelepa kuća. Dobro, hajde da se igramo. Ha, kako si ti siromašna? Ej, tako je ružno govoriti. Tede, rukavica. Hvala. Ćao, Jess. Moram da sredim svoju polovinu kućice. Fuj. Ovdje je sve prljavo i ligavo. Kakvo je to sluz. Kako odvratno. A šta imam u rancu? Limenka kole. Pacov. Četkica za zube. Odlična opcija. Koristit ću malo paste za zube, da. A sada čistim kućicu. Super! Odlično mi ide. Hoću još grožđa, hvala. A šta to radi Jess? Da, uspešno sam očistila kućicu. Divno. Sad je tako bela, tako čista, sjajno. Koristit ću šareni papir za ukrašavanje. Da. Gledajte. Napravit ću zeleni grm. Aha, a zatim cveće. Skupit ću delove. Odlično. Izgleda super. A sada mogu ukrasiti svoju kuću. Moja lutkica. Kako ti se sviđa? Uzmi limenku sa farbom. A sada ostavi svoje otiske po celoj kući. Hajde, uspećeš. Verujem u tebe. Kako je lepo ispalo, svaka čast. Cool, bravo, bravo. A šta ovdje da uradim? Znam. Ostalo mi je malo papira. Iseći ću potrebne delove. Zatim dodajem prozor i okvir. Ispalo je tako lepo. Pa šta? Kod mene će biti bolje. Tede, daj mi valjak. Hvala. Sad ću pokriti krov mekim tepihom. Ideja. Sad je Tedu lice mekano. Kako smešno. Super. A sad ću ukrasiti prozor lepim okvirom sa dijamantima. Da. Dodat ću ovdje zlatna srca. A ovdje će biti predivna zlatna ograda. Cool. I ja imam ogradu. Fuj, kakav užas. Tede, dođi ovamo. Gledaj, trebaju mi ovi kamenčići. Jel vidiš? Donesi mi ih. Hej, šta radiš? Čekaj, ali to je moja kruna. Da li si odlučio da ukrasiš balkon mojim dragocenim kamenjem sa krune? Izgleda naravno lepo. Da, dobro. Sviđa mi se. Ali sad mi treba nova kruna. Je li zlatna? Nije! Donesi drugu! A ja imam ukusnu lizalicu. Ona je iz kante za smeće. Malo je prljava, ali nema veze. Sad ću razbiti lizalicu. Da. I ukrasiti komadićima svoju ogradu. Super. A tu će biti cveće od papira. Lepota. Ma daj, to je grozno. U mom dvorištu će biti fontana. Prelepa je. Da, super. A tu ću staviti zlatnu ogradu. Kako je sjajno ispalo. Molly, dala si mi sjajnu ideju. Trebaju mi šarene olovke. Povezujem ih zajedno. I gledaj, ispašće ograda. Tako je lepa. Super. A fontanu sam nacrtala. Baš mi se sviđa moja kuća. Moje je 100 puta bolja, jel znaš? Ne, nije. Šta vi mislite? Napišite u komentarima. Jao, a šta da uradim unutra kuće?
Jao, nema ništa, sve ružno. O, časopis. Da vidimo šta ovdje ima. O, kakve lepe lutke. Okačit ću postere s njima na zid. Da, ispalo je slatko. Sviđa mi se. Šta? Vrati mi to. Šta je ostalo ovdje? Oho, kakve lepe lutke. Dobro, ja ću da okačim postere na zid. Da, sad ću uzeti lepak u pištolju i nacrtati zvezdu. Super mi ide. Zatim ću nacrtati usne. O, da, cool. Imat ću pravi vitraž. O, da, ispalo je cool. Ostalo je sve obojiti. To nije teško. Kako mi dobro ide, ja sam pravi umetnik, jel da? Mnogo mi se sviđa. Još par dodira i to je to. Dodajem okvir. I stavljam ovdje. Tu će biti tepih. I ovdje također. Stavit ću fotelju. Zatim police. Biljku. Stočić za kafu. I stolice. Sada moja lutka može uživati u ovom mjestu. Ovo će biti njena sopstvena dnevna soba. O, ja sam nešto smislila. Treba mi plastelin. Sad ću od njega napraviti potrebni namještaj. Da. Od roze plastelina ću napraviti stolicu. Super! Ostalo je dodati nogice. Eto ih. Svaka mi čast. A od belog plastelina mogu napraviti lepe jastučiće. Preslatko! Sad ću rasporediti sav namještaj po dnevnoj sobi. Jao, gledajte, dnevna soba je spala tako udobna. Moja lutka je oduševljena. Cool! Ok, vreme je da napravim toalet. Već sam zalepila leopard tapete. Ovdje će biti zlatna WC šolja sa mekim roze navlakama. A tu ću staviti kadu. Ted, vidiš policu? Treba je popuniti. Napravi na 3D printeru lepu mačku. I ofarba je u zlatnu boju. Da, odlično. Svaka ti čast. Da, i krevet mi treba. Stavit ću ga ovdje. Super. Vreme je da sredim spavaću sobu. Tu će biti lampa, stolica, sto i okačit ću nekoliko disko kugli. O, kako slatko. Moja lutka ima najlepšu sobu. I ja sam smislila ideju za spavaću sobu. Sad ću naći nešto. O, sladoled. Nisam ga pojela do kraja. Usput, štapići od sladoleda savršeno mi odgovaraju. Spojit ću sve zajedno uz pomoć lepljive trake. Da, tako je. Gledajte, napravila sam policu za knjige. Super! Rasporedit ću sve knjige. Moja lutka je mnogo pametna i voli da čita. O, kako lijepo! Tu ću staviti krevet, ormarić sa lampom, a tu će biti sto za kompjuter. Moja lutka će moći da igra svoje omiljene igrice. Tu će biti tuš kabina, ali od čega da je napravim? Tačno! Ovdje ima kesice za smeće. To će biti zavese. A ovdje je kartonska WC šolja. Gotovo! Moja soba je potpuno spremna. Ispalo je super! Jao, Molina polovina kuće ispala tako skupa. Nevjerovatno. A polovina Jess izgleda jednostavno, ali također lepo. Sviđaju mi se obe kućice, a šta vi mislite? Napišite odgovor u komentarima.
Jess, gde je tvoja lutka? Kuda je otišla iz svoje nove kuće? Wow! Ona je kod tvoje komšinice. Organizovale su modnu reviju, sjajno. Zanimljivo, da li Molly zna za to? Evo je, sigurno nije čula za to. Šta se dešava, devojke? Ne razumem, šta hoćeš? Kuda nosite Jess, hej? Da, odlično. To je to. Je li sad bolje? Eto je. Wow, kako je lijepa! Postala je mnogo bolja. Dede, to je savršeno. Ali i ti treba da se središ. Hajde da promenimo tvoj stil. Šta? Da, sada izgledaš mnogo bolje. Odlično. Možemo sad svi da se družimo. Nije me sramota. Mi smo super. Da! Treba stići da uradim zadatak do kraja časa. Hej, zašto me budeš olovkom? Zato što si smešna. Izgledaš baš ružno. Devojke, vi samo pogledajte nju. Ona je najužasnija sirena koju smo ikada videle. Prestanite, ne mogu više ovdje da budem. Zdravo svima. Zovem se Nate i ja sam vampir. Zdravo, lepotane. Hoćeš da se upoznamo? Naravno, lepotice. Jako smotana. Zdravo, zovem se Vivian. Imam najlepši vrat od svih sirena. Ne obraćaj pažnju na nju. Pogledaj bolje moj vrat, imam najslađu krv. Nije loše. Hajde da vas ujedem. Osjećam kako se pretvaram. Oho, sada imam lepe uši i nevjerovatno oštre očnjake. Cool, hvala. Hvala, Nate. Izgledamo tako cool. Hoćeš mene ujesti? Hajde, evo ovu da. Slobodno. Izvini, ali ne. Tebe mi se uopšte ne ujede. Mija, gubi se odavde. Nije ti ovde mesto. Nate je samo naš. Eto, zašto ste tako zli? Ja više nikada neću ići u školu. Mene čak ni vampir nije hteo da ugrize. Šta se to čuje? Nešto mi je ispod kreveta. Hajde da vidimo. Wow! To je lutka. Kako je lijepa. Pritisnut ću. Šta? Slepi miš? Ali kako? Wow! Znači ti si vampirica? Plašim se. Daj da pogledam tvoje zube, draga. Oni su užasni. Šta da smislim? Tačno. Za početak moram da jedem. Odlično. Sada imam toliko snage da mogu poboljšati tvoje zube. Hajde da ti skinemo proteze. One ti ne trebaju. Kako odvratno. Sad ću ti očistiti zube. Uspelo je. Sada hajmo do ogledala. Pogledaj rezultat. Wow, imam tako lepe zube. Drago mi što je sve uspelo. Probaj malo krvi. Trebaju ti očnjaci. Kako je lijepo. Sviđa mi se. Prva tačka plane ispunjena. Imaš lep vampirski osmeh. Prelazimo na sljedeću fazu. Hajde da vidimo tvoje pre i posle. Izgledaš mnogo bolje bez proteza. Zdravo, zloveštice. Šta ćemo da radimo? Za početak treba da se umiješ uz pomoć moje pene. Ona će te rešiti, bubulica. Stvarno hoćeš? Da. Hajde onda uzmi. Dobro, probat ću da nanesem na bubulice. O ne! Bubulica je postala veća, šta da radim? Ja, izvini, dala sam ti pogrešnu kremu. Lezi ovde. Imam delotvoran alat. Eto.
Ne vrišti tako. To mi treba da otvorim svoj tajni kofer. Ovde su najmoćnije sredstva. Sad ćeš sve videti. Ovde je sve što će tvoje lice učiniti čistim, lepim i glatkim. Za početak, koristit ću vakumske pijavice da se rešimo bubuljica. Tako je. A sada skidamo. Eto, pogledaj. Lice je već čisto. Da, tako je. Lice izgleda sjajno. Sada hajde da upotrebimo čarobnu penu za umivanje. Nanosim na celo lice. Tako je. A sada uzimam peškir i ispiram. Eto. Ti si već druga sirena. Šta dalje? Ups. Da li je ovo bila pena za razbrkova? Nešto me svrbi nos. Ne vrišti. Sad ću ja sve da skinem. Ovako je bolje. Kako boli! Ljudi, kako vam se sviđa moja međufaza? Ostala sam takva lepotica. Ne zahvaljujte. Ispunila sam svoj cilj. Sada sljedeća faza. Da! Šta? Treba da mi urade lepu šminku? Ne teleportuje me, a šta da radim? Zvoni telefon, ko me zove? Ju, izgledaš užasno, draga. Šta je sa tvojom kosom? Kako je odvratna. Odmah idemo kod mene u salon. Hajde, pođi. Vukodlak zna šta da radi. Jeste li videli njegovo krzno? Ono je predivno. Zdravo. Hajde da ti pomognem da postaneš bolja. Tvoja kosa, ona je odvratna. Za početak odseći ću sve suvišno. Dakle, ne mrdaj da te ne bih zakačio. Plašim se. Ali ova frizura mi mnogo bolje stoji. Hvala. Skloni se. To još nije sve. Naneću sprej sa mesečevim sjajem. A Vukovi će reagovati na tvoju kosu kao na mesec. Pogledaj kako sija. Odlično. Wow, moja kosa je fantastična. Tako mi stoji nova boja. A šta ćemo sada raditi? Postavljaš previše pitanja. Pomeri se. Ja imam modni magazin. Pogledaj, izaberi svoju šminku. Šta ti se sviđa? Sve je tako lepo. Ovo mi se najviše sviđa. Šta? Ne. Hajde bolje ovo. U stvari, što te pitam? Sam ću da ti uradim šta treba. Uzimam četkicu. Gde su dlake? Dobro, koristit ću svoje. Okej. Naneću senke na kapke. O, da. Zatim treba ruž. Ne mrdaj. To je to. A sada pogledaj rezultat. Ne mogu da verujem. Da li sam to stvarno ja? Ja sam tako lepa. Što ovaj prljavi slepi miš radi u mom salonu? Gubi se! Uhvatit ću te! Evo te, odlično! Ideja! Hajde da ti napravim lepe vampirske strelice! Da! Idealno! Ja sam tako slatka. Hvala, Vukodlače. Sada još više podsjećam na vampira. Odličan posao. Dakle, ova faza je uspešno završena. Hajde da vidimo šta dalje. A sad je na redu izbor odeće. Gde je nestala? Nedostajeće mi! Jesam ja kod duha? Plašim se. Prošlo je kroz mene. Zdravo. Hajde da ti izaberem neverovatnu odeću.
Ali ovaj rep sve kvari. O, imam ideju. Ja imam ogromnu garderobu. Uzet ću nekoliko kombinacija. Probat ćemo razne stvari. Šta da izaberem? Možda ova zlatna haljina? Da vidimo. Ne, to ni to. A šta ako crna? Da, to je bolje, ali svakako ni to. Ako dodam roze bundu? Ako malo promenim? Izvini, to ni to. Okej, a mogu ti ja sašiti odeću? Treba mi tkanina i malo vremena. Sačekaj. Još malo strpljenja. Eto, gotovo. Tvoja najbolja odeća u životu. Izgledaš savršeno. Ja sam odlično obavila svoj zadatak. Kao i uvek. Super! A sada posljednja faza. I to su oči. Idemo! Wow! Kako lepo! Sad sam potpuno spremna. Ćao, ćao! Odletela sam! Devojke, vi ste tako lepe vampirice. A ko je ovo dovodeo? Ćao svima, ja sam Mija. A niste me prepoznali? Sad sam i ja vampir. Stvarno, ti nas plašiš. Wow, ti si tako lepa. Zaljubio sam se u tebe na prvi pogled. Želim da provedem sa tobom ceo svoj beskonačan život. Ja sam tako srećna.